Reklo bi se da je jako važno što smo dobili ovu utakmicu i što sa prvog mesta čekamo drugu fazu. Pa dobro, važno je zato što vidjeli ste iz prethodnih situacija u grupama da ti bodovi koji se prenose su jako bitni zbog druge faze, ali opet najbitnije je da smo odigrali na ovaj način koji jesmo danas. Jako u odbrani i u napadu s puno talenta i s puno kreacije, izvanredne utakmice, Bogdana i svih Raduljica isto, tako da svaka čast. Čini se da ste imali onako malo na početku psihičku barijeru, dok ste je probili, onda je već krenulo mnogo lakše. Pa dobro, ne možeš dobiješ utakmicu u prvih 20 minuta, ali opet imali smo prednost, oni su povedali puno šuteva, igrali su sa niskom petorkom, ali uspeli smo na sve da odgovorimo i to je najvažnije. Sad vas već čekaju Španija i Porto Riko u drugoj fazi, ali već počinjete malo da razmišljate o svemu tamo. Da, već se zaboravlja, idemo dalje, tamo najvažnije je da se krene dobro te prve utakmice, skoncentrisano da svi budemo zdravi, to najvažnije. Ko se je nervirao da niko ne prokupi u jednom trenutku? Ma bez veze. Nešto svoje. Dobro. Hvala. Ništa. Hvala. Ajde, vidimo se.